Ja sam Matko. Ja sam Ema. Ja sam Josipa. Danas ćemo vidjeti tko bolje šminka Josipu, Ema ili ja. Prvo ću nanijeti ovu bež boju, a ja mislim da ona ide na bradu. Ovo je bez veze. Ovo neće. Kakav si mi to puder, šta već to je, dala. Rekla sam ti okreni naopako! To se razvije kolegice. Evo ga. Sad ću uzeti gel za obrve i nanijet ću ga Josipi na obrve, što je logično. Matko, lijepo očima. Pa ne znam jako. A nemoj ti govorit, ja šminkam sam sa sobom. Ne moraš ti meni govorit. A, ovo dobro izgleda. Sad oči. Dobro. Sad ću uzeti ove vodene boje i stavit ću joj malo po licu. Ali to je koči, Matko. Dobro. Sad ću joj obojati oči. Obojati oči? Zapravo kapke. Ovo ću uzeti, ovo izlako moj laptop. Uzet ću ovu crvenu boju. To je za ispod očiju. Ja nisam znao da je to. Matko! Ja sam mislila da je to. Sad ćemo uzeti još malo ove bež boje malo po čelu. Ovo ćemo uzeti. Dosta pudra, Matko. Dosta. Što je napravio? Šta si napravio od ovog? Zašto to smede? Pa to sam skidao ovo. Ajde onda idemo sad šminkat ovu usta. Dobro, ja ću uzeti ovo, ali to ja neću stavljati, ja ću to oko usta. Ne. Ovo su neke škare, pretpostavljam Matko, pa ovo je smeđe od onog da su za obrve. Isu za Bož. Tu falje obrva. Dobro. Josipa, Ajmo za... oni sve zacrni još. Čim bi ja... Nemo mi iskopat ćeš mi oko. Ajde mi Dobro, jedno, ajde. odmah. A onda to mora s otvorenim očima. Ne, možeš sad odmah. Kako je to? Ajde mi jedno, pa zašto otvaraš oči? Sam ja napravio. Malo ćemo sredit nos. Čime? Šta ću mi radit sad? Ovaj muž, Ne stavljam. jel je baš lijepe roze boje. Mam tako dugo. Eto ću. Tako što smo Njema rekli. polovca je ovaj. Matko, šta stavili s ovom četkicom da znam? Kod nje sve jednolično. Kod nje sve jedno. Kod mene ima boja, tu malo zelene, malo zoomirajte. Matko je prvo Oni moraju barem vidjeti. Pišite u komentare kao vam se strana više sviđa. Ako vam se svidio ovaj video, stisnite pretplati me. Hvala vam što ste gledali naš video. Pozdrav! Ja sam gledao u crvenu točku. Nemoj snimat. Da idete vi. Ovo će tako izgledat vas dvije okom. Bog svima, ja sam Matko i danas ćemo snimati igre. Ne! Bog svima! A ne moram vas sve predstavljati, poslije ću vas dvije predstavljati. Zašto? Ne! Bog svima, ja sam Matko. Ja sam Ema. A ja sam Josipa. Gdje ove bake se smiju, ajmo za to prozor. Tu ne smije ići cure, ajde ugasite, zatvor. Mi nećemo nikad početi. Čekaj, jel je? Pozdrav svima. Kom to zvoni? Pozdrav svima. Ajde. Pozdrav svima, ja sam Matko. Ne, nismo se prestale smijat. Ajmo sad pogledaj. Ja sam se smijala dok sam govorila ja sam Ema.
Matko! Matko! Zaboravio sam što treba reći. Jasno. Zaboravio. Pozdrav snim! Danas ćemo vidjeti tko bolje šminka Josipu. Ali ne znam šta mi je sad. Šminka, jel ne znaš reći šminka? Ja ne mogu, sorry. Da se Ajmo, ubacim poslije sam. isključ malo, pa onda Ajde. uključ. Ajde.